Dobro je. Sad će ova biti važna. Očekivano, sad? Da, da, da. Sad će biti kompanci komu budu. Da, da. Znači u tri, ništa se nije ranije dogodilo. Ne. Da, da, da. Dobro je. Niko neće, jel prije? Ajde.
Krijan za Virovicu. Thank you.
Bravo, Darko, bravo. Ne, danas posle toga su učili njihov
Da, što idemo sve.